Da, evo nas ponovo. U nastavku najavljujemo jednu manifestaciju koja počinje pa od subote nedelje već i potreće nekoliko dana. Naime, Francuski dani u Nišu. Sa nama su ovoga jutra Claire Bortolussi, direktorka Francuskog instituta u Nišu i Valerija Vojnović, asistent za kulturu. Dobro jutro, dobro nam došli. Bonjour, dobro jutro. E, je li je sve spremno? Kreće se malo muzički, pa onda tu ima i filmova i predavanja. On commence par la musique, oui, toujours. Traditionnellement, on commence toujours les journées françaises par le concours de la chanson francophone. C'est attendu par le public de Niche et c'est un plaisir de commencer en musique, en donnant la place aux jeunes artistiquement. Naravno, već je postala tradicija da Francuske dane počinjemo muzikom, dajemo mesto najmlađima, u Nišu se to najviše čeka, muzički taj događaj, takmičenje za frankofonu pesmu. Dobro, kako kažu, polufinale je već u nedelju, je li tako? Da, polufinale u nedelju, počinje u 13 časova u sali Simfonijskog orkestra. Koliko učesnika imamo, hoće li biti velika konkurencija? Oui, il y a beaucoup de concurrents, je peux dire le nombre de juniors et le nombre de seniors. Oui, pa imamo puno takmičara, 20 juniora, imamo i oko 5 seniora, tako da biće gusto. Žiri smo izabrali, žiri je veoma poznat, tako da nadamo se. A ko je žiri? Ko je u žiriju, iskaš pa dirke? E, c'est la surprise. A to je iznenađenje. A nećete da otkrivate? Mi gledamo da li smemo da kažemo. Ne, nećemo još, medelje će se znati. On prepare toujours un jury français pour la langue et la prononciation du français et un jury musical pour juger de la capacité musicale des contestants. Uvek pripremamo žiri koji se tiče francuski, jedan deo francuski koji će ocenjivati jezik, koji su kompetentni za jezik i žiri koji se tiče muzike koji će ocenjivati muzičke kvalitete kandidata. Les gagnants auront la finale à Niche à la fin du mois de mars. Donc il y a toute cette excitation jusqu'à la finale qui va regrouper les candidats de Novi Sad, Kladovo, Belgrade qui vont tous venir à Niche et qui vont pouvoir gagner un voyage en France et en Roumanie. Tu peux expliquer les prix. Znači, pobednici, ubiramo dva pobednika iz kategorije senior i dva pobednika iz kategorije junior. Oni svi će se okupiti na finalu 27. marta ovde u Nišu, jer tradicionalno finale se održava u Nišu i doći će tada takmičari koji su, pošto imamo regionalnu selekciju u Kladovu, Novom Sadu, Beogradu i Nišu, pobednici iz tih regionalnih selekcija se svi nalaze u Nišu, tako ćemo imati oko 16 kandidata. Pobednik finala iz kategorije senior dobija putovanje, odlazak u Francusku na festival u Rocken u Belfort, a pobednik iz kategorije junior nastavlja svoje takmičenje na međunarodnom festivalu u Rumuniji, pesma zvuci na sceni, Baja Mare, grad Baja Mare. E, pa sjajno, onako baš fina motivacija, naravno, da, pa zamislite da odete u Francusku i da tamo u stvari predstavite pesmu. Oni se puno spremaju, raduju se, već imamo i probe, imali su probe sa muzičarima, ovi koji su iz Niša, oni koji ne dolaze iz Niša imaće probe na dan polufinala, pre podne, tako da vi dođete u 13 časova, sve će biti spremno. Da, verujem. Nekako je tako lepo započeti sve muzikom, je li tako? Muzika je onako zajednički jezik za sve nacije. Osim toga, bit će tu i filmskog karavana. Ça aussi c'est traditionnel. On propose toujours un cycle de film pour le mois de mars. Cette année, ils auront lieu tous les mercredis du mois de mars à 18h au cinéma Coupina. Et on prépare un cycle qui s'appelle Humain et qui va vous amener vers la sortir des clichés et montrer des portraits de Français contemporains. Ce sont des films 2014-2015 très contemporains. To je opet jedan tradicionalni događaj koji radimo stalno tokom francuskih dana i to je moment kada prvi put lansiramo, pošto mi imamo ciklus francuskih filmova možda 4-5 puta godišnje, ali kad su francuski dani to je prvi ciklus te godine. Ove godine filmovi će biti svake srede u bioskopu Kupina od 18 časova. Ove godine smo pripremili za vas ciklus Ljudskost i to su filmovi koji onako izlaze iz klišeja, odvešće vas od tih klišeja i savremeni francuski filmovi, kakve Francuska voli da daje, oni vole da istražuju u kulturi, u filmu. Filmovi su novih datuma 2014-2015. godine. Je li ima blockbustera među njima ili su to možda neki dokumentarni ili... Les quatre films sont de genres différents en fait. On propose vraiment une découverte. C'est un premier cycle. Il y a des sujets qui sont vraiment intéressants, qui vont pouvoir susciter la curiosité et le débat.
Filmovi su stvarno različiti. Mi biramo baš različitih žanrova, tako da mogu stvarno da izazovu i debate i rasprave na te teme, tako da, eto, zanimljivo. Dobro, dakle, da kažemo još jednom, svake srede od 18 sati, je li ulaz besplatan? 100 dinara i dobijete gratis kokice. Gratis kokice. U bioskopu kupili. To je kao da ste u stvari ušli besplatno kupili kokice. Film bez kokica ne ide. Ne ide. Ne ide. Dobro, osim toga, frankofoni diktat na filozofskom fakultetu. Ça, ils adorent. Ça, c'est vraiment un moment. C'est national aussi. Dans toute la Serbie, à la même date, il y a la dictée. On essaye de mettre un texte moderne pour réveiller un peu cette discipline très classique. Et ça aura lieu dans plusieurs établissements de Serbie. To isto veoma vole ljudi, veoma vole, obožavaju. Isto je tradicionalno, održavamo svake godine i na nacionalnom nije nivou, održava se u Srbiji u isto vreme. I mars. Biće 9. marta, da, u 18 časova u sali Filozofskog fakulteta, broj 434. I nađemo im neki modern tekst i malo izađemo iz te discipline učionice i eto, radimo diktat. I svi pišu? Svi pišu, šta se pregleda. Moi ici je vais être la lectrice de la dictée. On est ici au Nišu da čita diktat. Il y a une correction des copies et on amène tout à Belgrade. On fait et il y aura des classements et des prix évidemment. Da, onda sve to nosimo u Beograd, tamo se pregleda, klasiramo i da, naravno, biće nagrada. Pa, molim vas, nagradimo učesnika, jel tako, to je jako važno. Sećam se tih diktata u školi. Pa onako, voljeli smo mi to, da nam profesori diktiraju. Da, jeste, u školi je dobro, ali to je ovako malo strože. Ali ovako diktate rade i u Francuskoj, Francuzi sami rade diktate. A proveravaju? Proveravaju, zato što je francuski baš težak za pisanje. I čak i oni tamo rade, to s nam na stadionima se održavali diktati, pa dođu svi Francuzi, dođu i svi pišu. Aha. Ali je to... E, pa to kao neko nacionalno takmičenje. Da, kao nacionalno takmičenje. Vrlo interesantno, možda bismo to mogli i mi da preuzmemo. Pa dobro, kod nas je lako, kod nas je jedan glas, jedno slovo i onda je to nekako... Pa dobro, malo pravopis. Ima i kod nas grešaka. Pa zašto da ne proverite malo gramatiku? Ali u francuskom je baš teško. Negde imate, pišete tri slova, izgovarate jedno, negde imate reč koju izgovarate, a različito, kad napišete, to su dve različite reči. Možda se piše i ovako i onako. Mislim, zanimljiv je. Vrlo zanimljivo, ali to mogu svi da učestvuju, kogod želi? Da, učestvuju oni koji, da, uče francuski jezik, kogod želi, može da dođe. Dobro, možemo, na primjer, i mi koji smo nekada učili, pa i baš da vidimo šta znamo. Da, da vidite šta znamo. Da baš da proverimo šta smo zaboravili, šta nismo. Dobro, osim toga, bit će tu malo i u pozorištu nekih dešavanja, izložbi, okruglih stolova, ćemo još nešto od ostalih stvari. Oui, c'est un programme très varié, on a essayé vraiment de toucher tous les cadres artistiques, la musique, le théâtre, les expositions, le linguistique, on propose vraiment une proposition dynamique, on a fait un visuel aussi très positif, le printemps, voilà, pour célébrer la francophonie tous ensemble. Da, mi smo pripremili različite događaje, potrudili smo se da dodirnemo sve te grane umetničke i naučne i pripremili smo evo i ovaj plakat i flyer koji je veoma pozitivan, koji kao podsjeća na proleće, tako da smo se trudili da dotaknemo sve stvari. Sad ću ja da vam kažem ukratko. Čitanje pozorišta imamo 10. marta, to se odvija u Francuskom institutu. Znate da je pozorište, da kroz pozorište možemo da sagledamo jedno društvo, tako da smo to izabrali i ovog 10. marta ćemo čitati Kralj Ibi Alfreda Žarija u Francuskom institutu. Onda imamo pozorište mladih frankofona. Ça c'est excellent aussi, on a proposé de mettre sur scène les acteurs amateurs au Théâtre National de Niche, donc pour eux c'est une grande fierté. 5 troupes qui ont préparé une pièce en français et qui vont pouvoir jouer devant le public de Niche. To je isto zanimljivo, to smo odlučili da u Narodnom pozorištu u Nišu 5 amaterskih trupa iz škola naših pripremaju pozorišnu predstavu na francuskom jeziku. Za njih je to veliki ponos da se pojave u Narodnom pozorištu u Nišu i da predstave svoju predstavu na francuskom jeziku. To je 19. marta, subota, počinje od 18 časova. Svaka predstava je oko nekih 20-ak, pola sata, tako da...
Da, ovo je sjajna prilika za one koji uče francuski ili su ga nekad učili da malo obnove jezik, da se bolje upoznaju s francuskom kulturom. Da, da vam kažem, to pozorište mladih frankofona, znači deca daju predstave i bit će titl na srpskom. Mm-hmm. Tako da mogu da dođu oni koji nisu baš sigurni da li će razumeti šta čitaće, te će se posle predstave i profesori sa njima predstaviti u Francuskoj na nekim mm-hmm. festivalima, a neki na međunarodnom festivalu u Novom Sadu. Mm-hmm. Mlađi u Novom Sadu, a stariji putuju u Francusku. Do kad traju francuski dani? Francuski dani traju tokom celog meseca marta. Celog marta i evo, je li tako, negde do početka aprila čak? Da, do početka aprila prelazi izložba. Aha, ona un peu manger le mois de février et le mois d'avril cette année. On est trop gourmand. Ona kaže, malo smo ove godine pojeli mesec februar, pošto počinjemo 28. a malo smo pojeli mesec april, baš smo gurmani ove godine. Pa, znate šta, među svim ovim samo fali francuska kuhinja. Da, la cuisine francuska. Tako da, možda predloga, možda predloga neke buduće francuske. C'est une bonne idée, c'est vraiment une dobra ideja. Eto, da jedan dan bude posvećen i francuskoj kuhinji. Da, od 20. marta imamo te izložbe Crteži na slobodi, to su karikature, i imamo izložbu koja se tiče nauke, klime. Mm-hmm. Tako da možemo kasnije o tome da pričamo, to posle 20. ali eto. Naravno, bit će prilike da se vidimo ponovo. U svakom slučaju, dakle, poziv još jednom svima koji žele da se i bolje upoznaju s francuskom kulturom, da obnove jezik, da možda čuju melodičnost, jel tako, tog jezika, da posete francuske dane na nekoliko lokacija. Tu su filmovi, tu je muzika, tu su izložbe, pozorište. Da, za svaku informaciju mogu da pogledaju naš sajt, Francuski institut u Srbiji Niš, našu Facebook stranicu, ažuriramo svakodnevno, mogu da nas pozovu, mogu da svrate, da im damo flyer da pogledaju i eto, svakako u nedelju u 13 časova Sala simfonijskog orkestra. Startujete. Hvala vam puno što ste bile naši gosti. Merci. Naravno, dakle, francuski dani u Nišu od nedelje pa celog marta, tamo negdje do početka aprila.